Dobrodošli na kanal Bakine Vanglice. Danas vam spremam juneći gulaš. Za juneći gulaš moram prvo da uključim šporet. Da nam se lagano zagreje ulje na naravno laganoj temperaturi, iseći ću 4 glavice crnog luka. Luk ne morate da sečete mnogo sitno. Znači, na listiće je sasvim u redu. Količina luka zavisi od vas samih, ali ako stavite više luka, naravno da će vam gulaš biti mnogo ukusniji. Na pola kilograma junećeg mesa stavljamo otprilike između 4 i 5 glavica crnog luka. Ulje mi se već zagrelo, tako da ću ovu prvu količinu koju sam isekla da ubacim. Neka se to lagano krene da ukrčkava. Jako je bitno da pre nego što meso stavite u ovaj luk, da se luk lepo izinsta. Znači, ne mora da bude skroz izinstan, ali da bude već na pola gotov. Stavljam svu količinu crnog luka i sada ću da uzmem meso. Ovde imam juneću plećku. Vi naravno možete da koristite juneći but, ali juneća plećka vam je malo mekša. Tako da savetujem da u stvari stavite juneću plećku. Imate par delova koji vam nisu potrebni. To je ova koža sa strane, ona baš nije mnogo ukusna, čak i kada se raskuva. Znači, samo odstranite, a ove druge delove, čak i ako ima malo masnoće, ostavite slobodno, samim tim gulaš će biti ukusniji. Ako pravite svinjski gulaš, takođe uzmite meso od plećke. Ono je malo prošarano, što znači da neće biti suvo. I ono što je jako bitno, da se gulaš dugo kuva da bi meso baš smekšalo. Sada možemo već malo temperaturu da pojačamo. Ne mnogo, ali za jedan stepen. Sečem meso, ne previše sitne kocke, znači otprilike evo ove veličine. Luku ne treba mnogo da bi omekšao, taman toliko dok vi budete isekli meso, luk će vam dovoljno smekšati da možete da ubacite u njega komade mesa. Ubacujem meso. Naravno, obavezno promešajte i s vremena na vreme obavezno promešajte još neki put, da ne bi samo jedna strana mesa se prepekla, a ova druga da ostane polupečena. E, sada ćemo stavljati beli luk. Otprilike 3 do 4 čena belog luka, zavisi koliki ste ljubitelj belog luka. Ja ne mogu da kažem da sam neki veliki obožavalac, ali opet jelo bez belog luka nema ukusa. Takođe, ne morate baš previše sitno, pošto će on sam po sebi da se otopi tokom kuvanja, zato što kuvamo baš dugo. Stavljam i beli luk. Thank you.
Sipat ću samo malkice vode, da mi ne bi gulaš uhvatio dole. Znači, tek toliko da se lepo krčka. Sada ću da uzem nekoliko šargarepa koje ću takođe da iseckam na kolotor. Stavim šargarepu. Sada ću da dodam jednu šolju pelata. Možete naravno da dodate i paradajz pire, možete da dodate sveži paradajz, možete naravno da dodate i sok od paradajza, pogotovo ako imate domaći, bilo bi jako lepo, ali ovaj pelat je sasvim okej. I sada stavljamo začine. Stavim malo soli, suvog začina, biber, slatku mlevenu papriku. Ja ću da stavim dve kašičice i stavit ću nekoliko listova lovora. Sve ću to lepo da promešam. Naliću sa vodom i ostavit ću da se krčka najmanje sat vremena. Guloš je gotov. Kao prilog gulošu možete razne priloge da stavite. Pire krompir, pirinač, testeninu. Ja sam ovaj put izabrala njoki. Pogledajte kako je dobio lepu gostinu. Izgleda super. Ja ću da probam. Meso je mekano, što smo očekivali. Znači, bukvalno se, evo pogledajte, raspada. To je u stvari ono što je jako bitno. Ja ću morati da probam da vidim što sam ja to uradila. Baš gulaš na kakav sam navikla. Onako kako su nas učili naši roditelji, naše bake, fenomenalno.